U odnosu na sve prethodne godine, ja govorim godine zato što ovo što se tiče Subotice traje godinama, a ne proteklu godinu dana. Uvijek je davala rezultat ta organizovanost. I u odnosu na sve prethodne godine imamo veoma dobro ustrojen sistem, ta organizovanost je dala rezultat. Slika u Srbiji je takva kakva jeste, čini mi se bolja nego u ostatku sveta uopšte, kad je u pitanju ovaj veliki problem svetskih razmjera. Očigledno da svet i dalje žmuri, tj. Evropa žmuri pred tim, jer nije mrak pao time što ste vi zatvorili oči. Nije balkanska ruta zatvorena time što ste vi prestali da izveštavate se nje. Očigledno da još uvijek radi i kako god da bude, siguran sam da će vlada naći rješenje. Mi na lokalu i dalje sarađujemo sa vladom, kao što znate imamo prihvatilište u blizini grada i nažalost imamo dva neformalna kampa, jedan je, ajde kad govorimo o Subotici, jedan, to je na graničnom prelazu Kelebija, drugi je na teritoriju opštine Kanjiža, to je na graničnom prelazu Korluč, što je svakako, nije subotički, nije teritorija grada Subotice, ali je na neki način indirektno i povezano sa nama. Negde u Subotici nemamo na graničnim prelazima 1500 ljudi, imamo na teritoriji Subotice u ovom momentu između 1000 i 1200 ljudi ukupno gledano na teritoriji Subotice i manje. Kad govorimo o graničnom prelazu Horloš, o graničnom prelazu Kelebija i o prihvatilištu u Subotici imamo negde oko 1200 ljudi trenutno, to je na teritoriji dve opštine. Fluktuacija dnevna je velika, menja se situacija iz momenta u momenta da kažem, ali negde okvirni brojevi su u prihvatnom centru između 200 i 400 na dnevnom nivou, oko 300 do 400 ljudi na graničnom prelazu Horgoš i oko 200 ljudi je otprilike ta dnevna fluktuacija na graničnom prelazu Kelebija. Kažem, u proteklih dana je bilo nešto malo više od 1000 ljudi na ukupno, ali nalazili smo rješenje, nemamo još uvijek na pomolu da kažem te probleme, bilo da je u pitanju neka humanitarna kriza, bilo da je u pitanju bezbednost, narušavanje bezbednosti, sve to još uvijek dobro funkcioniše, zahvaljujući pre svega toj dobroj komunikaciji između lokalnih vlasti, na čelu sa gradonačelnikom koji je formirao radnu grupu, čim je došao već proširio je, to pokazuje i ozbiljnost, stepen ozbiljnosti sa kojim lokalna vlast prilazi ovome problemu. Koje će biti konkretno vaše ingerencije u okviru radne grupe za migraciju? Govorite moje. Pa, prosto gradonačelnik me zamolio, kao što znate, ja sam ovde završio mandat u gradskoj upravi, završio mandat na poziciji člana gradskog veća. Gradonačelnik me zamolio da i dalje obavljam taj posao vezan za radnu grupu za praćenje migracije na teritoriji grada Subotice, verovatno oslanjujući se na neko prethodno iskustvo i nema tu neke koristi, to je u stvari rad, to je funkcija koja nije plaćena, to nije ni funkcija, to je radno telo, da se razumemo, jedno operativno telo koje operativno radi, nema mnogo politiziranja, ali prosto ja, ako mene lično pitati, smatrao sam da treba da pomognem i da doprinesem tom ozbiljnom stavu koji je zauzet po tom pitanju. Prihvatio sam to, naravno, dok i neki drugi faktori, neki drugi ljudi se ne uključe malo više u to, bit će potrebno više ljudi, očigledno, da se time bavim. I sad sam predsednik te radne grupe, to sam bio i u nekom ranijem periodu. Koje je sve rizike detektovala radna grupa, obzirom da imamo situacije, da imamo problem gde se situacija menja iz sata u sat, tako da kažem. Navikli smo mi u prethodne tri godine da se situacija menja u sata u sat, nije to ništa nama sad čudno. Sjetite se samo noći u kojima smo imali po 2000 ljudi za jedan dolazak. Znači, gde imate 50-60 autobusa koji stignu ili 40. Najviše što se sjećam da je bilo 29 dolazaka u sat, dva vremena. Priznajte, nije ovo nešto što je više od toga. Znači, imali smo situaciju u kojima 1000-2 ljudi dolazi odjednom, pa smo nalazili rešenja. Ono što, kad me pitate za nekakve ingerencije radne grupe i za ciljeve, pre svega, sačuvati bezbednost u gradu, bezbednost i naših ljudi i onih koji dolaze. To je negde u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova do sada polo za rukom, ja ne znam, jedan ozbiljan incident koji je bio vezan za ovu situaciju. Naravno, dešavalo se sporadičnih nekakvih incidenata, ali u toku je egzit i tamo sigurno ima incidenata, jedan divan događaj, pa ima jako puno problema svuda gde je mnogo ljudi, desi se i neki problem. Ali opšta jedna bezbednostna slika je zaista dobra bila svo vreme. I to je i sada, to je cilj radne grupe.
Cilj radne grupe je ne narušiti na neki način svakodnevni život naših sugrađana, Subotičana. Znači, ostaviti taj svakodnevni ritam života, ajde pod navodnim znacima, u nepromenjen, gde vi kao neko ko živi u gradu nemate apsolutno nikakav uticaj te situacije na vaš posao. Vi danas radite, nemate nikakav problem sa tim. Sem oni ljudi koji rade na terenu iz radne grupe, iz stručnih službi, to im na kraju krajeva i posao. Znači, ne poremetiti taj svakodnevni život u Subotici i sa treće strane sprečiti bilo kakvu humanitarnu katastrofu u ovom pogledu. Da li su predviđene situacije i načine reagovanja ukoliko dođe do nekih neočekivanih odluka država na balkanskoj ruti, konkretno tu mislim na Hrvatsku, na Mađarsku? Imali smo slučaj sa Hrvatskom da su bili zatvorili granicu sa Mađarskom, evo, sporadično se dešavaju nemile situacije, čak i dosta brutalnosti. Konkretno, kada smo kod toga, želim da pitam, imamo li uslove da pružimo adekvatnu zdravstvenu negu i zaštitu onima koji su imali... Pa vi znate da smo imali u Subotičkoj bolnici, ja sam ponosan na to, bilo je situacija gde su srpski lekari, pre svega naši u Subotici, spašavali živote ljudi koji su dolazili iz Evropske unije. Zašto je to tako? Nemojte pitati nas, to je pitanje za one koji su to radili, pitanje za Evropsku uniju. Imali smo čovjeka koji je bio i pretučen u susjedstvu. Zašto je to tako bilo? Stvarno, ne mogu o tome da govorim. Šta je plan država? To je pitanje za državne organe. Ali ja znam, sigurno, i videli ste već sinoć reakciju. Pa ste, nemate veliki broj ljudi u Srbiji inače. Inače, nemate, to je nekih 2000 ukupno na nivou cele države. Kad pogledate, to i nije neki veliki broj. Ali je dobro to što je ministar već juče izašao i rekao da sada hoćemo da planiramo kada imamo dve, da ne bismo došli da ću da imamo 20 ili 50, pa da onda planiramo. E, to je ono što smo stalno radili, to je ono što je dobro. Mi se uvek oslanjamo na to šta je politika zvanična Republike Srbije. I taj lanac funkcioniše. Sve ono što je politika na globalnom nivou, mi spuštamo na neki regionalni i lokalni nivo i prosto tako funkcioniše. I do sada je dao rezultate. Siguran sam da će i sada imati rezultat vezano za ovu situaciju kad je u pitanju nešto oštriji, odnosno potpuno drugačiji sistem, kad je u pitanju mađarski zakon, nekakva nova situacija kad je u pitanju Hrvatska, ali i situacija u kojoj očigledno balkanska ruta nije zatvorena. Znači, to je ono što kažem, ako zatvorite oči, nije mrak. Definitivno balkanska ruta postoji. Mi sad čekamo ono što je u stvari na lokalnom nivou, nemamo još uvek probleme, još uvek funkcioniše sve na običaj način, ali čekamo ono što je dalji postupak vlade Srbije, mi ćemo sprovoditi na lokalu i to je otprilike i zadatak naše radne grupe da to i dalje nastavi da funkcioniše u nekom pravcu, a negde sam potpuno ubeđen da Srbije, da vlada iz ovoga Srbije bude tamo s toga, sa te jedne situacije. Do septembra bi trebao da bude završen centar za migrante koji putuju bez roditeljske pratnje, za maloletne migrante. O kom broju korisnika je reč i koje uslove će im taj centar omogućavati? Ja moram reći da radeći prošlih godina svih na nivou lokalne samouprave, i kad je u pitanju socijalna zaštita i kad su u pitanju migracije, smo pokušali iz svega ovoga da često napravimo koncept u kome će od ove situacije i od svakog našeg poteza imati korist ti ljudi koji prolaze, ali će ta korist ostati i ovome gradu. Ako pogledate izgradnju prihvatilišta za migrante, ono je nešto što je čvrsta zgrada, što će uz malu restauraciju postati posle ovoga jedno će i ovo biti završeno nešto što će koristiti u ovom gradu. Da li ustanova socijalna zaštita, da li omladini, da li već to je odluka je na gradskim vlastima. Imali ste situaciju u kojoj je obnovljen dispanzer za decu, popularni, koji mi u Subotici zovemo tako, ima neki drugi službeni naziv, to ostaje dugačak ni sam ne, ali svi znamo gde je dispanzer za decu. Gde smo ga renovirali, obnovili kompletnu stolariju, kupili ambulantno vozilo koje jeste da koristimo taj za prihvat i zbrinjavanje dece migranta, ali i za lečenje moje dece, vaše dece, unuka. Gledali smo da to uvek bude obostrana korist. Ta hitna pomoć koju smo nabavili, ona služi, danas ja je vidim po gradu, i tekako
našim sugrađanima. Imamo najavu još nekih vozila, juče sam bio u Beogradu na sastancima gde sam tražio još vozila za dom zdravlja. Slična situacija i u Kolevci. Ne zaboravite, to se zove centar za, jeste, za prihvat maloletnih migrantkinja. Bez roditeljske pratnje. Razumeli ste me? Maloletnih migrantkinja, ženske dece. Prosto, projekat koji finansira Švajcarska fondacija je takav i predviđa prihvat maloletnih migrantkinja. Prema onim podacima koje ja imam, to je naravno pitanje za ministarstvo, bilo ih je 7 u toku cele godine, ne prošle godine. Nije to veliki broj, priznate za celu godinu. 7 na onoliki broj ljudi, na milione ljudi koji su tuda prošli, sad već skoro milione koji su tuda prošli po Srbiju. On hoće poslužiti za tu namenu, ali će svakako poslužiti i za prihvat naše dece. I to je neka vrednost koja ostaje u vlasništvu Kolevke, odnosno ajde autonomne pokrajine Vojvodine koja je negde osnivač te ustanove i nešto što će koristiti lokalnoj zajednici. Ništa specijalno u odnosu na sve ostalo što smo radili. Ništa specijalno. Jeste specijalno s tim da je bilo i uslov za, kad su u pitanju poglavlja, pregovaračka poglavlja za pristupanje Ruske unije, nešto što je bila naša obaveza. Ali to i što je naša obaveza je svakako bila i naša korist, vidit ćete. Dobit ćemo neki novi objekat, posle desetina godina gradimo ustanovama socijalne zaštite, pa neka. Naš zadatak je u stvari bio način da nađemo da proširujemo naše kapacitete. Kako će to biti, iz kojih sredstava, iz kojih fondova, ja mislim da obično građani na to ni ne interesuje, bitno je da imaju. Tako da je otprilike to i situacija kad je Kolevka u pitanju. Ja naravno govorim sa aspekta prošlosti, pošto ja nisam član gradskog veća zadržan za oblast socijalne zaštite, ali to je neki projekat koji je projekat pokrenut u ono vreme i naravno ljudi koji sada to radi će da nastave. Da se malo osvrnemo na taj period vašeg mandata, za nešto malo više od 2 godine ste bili suočeni sa, tako da kažemo, slobodno možemo reći, 2 varende situacije. Bez obzira što migrantska kriza nije proglašena kao varenda situacija, zahtevala je danonoćno prisustvo i praćenje situacije na terenu. Takođe i poplave, gde Subotica nije bila direktno ugrožena, ali je učestvovala. Jeste. Šta biste posebno izdvojili iz te 2, tako da kažemo, varene situacije? I koliko smo uopšte kao društvo i sposobni da se... Ja sam uopšte to da vam približim onako samo kao nešto što je, videli su ljudi u javnosti, da ne ponavljamo priču, govori naravno s aspekta prošlosti, sve ono što sam ja prošao u poslednjih 2,5 ili više godina, malo nekakve čudne situacije, ali pokušat ću to ovako da vam približim. Ja sam kao čovjek ponosan na Srbiju i na svoj narod za sve ono što smo uradili u protekle 2,5 godine i izvukli iz te 2 situacije. Onako slikovito da vam opišem. Negde na Horgošu, ono vreme kad je bilo najgore, kad je bilo par hiljada ljudi zaglavljeno na graničnom prelazu, kad nisu mogli ni napred ni nazad, tog dana je bio jedan nemački novinar, ceo dan me pratio u aktivnosti. Naravno, ne možete novinaru zabraniti da izveštava i to je potpuno normalno i legitimno da prati rad javnih službi na terenu. Od ujutru do uveče je pratio svaki moj korak. I odnos sa ljudima, i odnos sa javnim službama, i pozive, i odnos sa medijima, i odnos sa predstavnicima vlade Srbije u komunikaciju. Negde na kraju dana mi je rekao, kaže, ja sam nekih 20 godina prisutan na Balkanu kroz razne događaje, ratovi na tlu bivše Jugoslavije, poplave, šta smo već imali, zemljotres u Kraljevu, i moram vam reći jednu stvar, ja sam fasciniran kako Srbija funkcioniše u vanrednim situacijama. E, to je ono što je bilo njegovo. Ali, nažalost, kad se to završi, nekako izgubite taj ritam i ne znate da živite u normalnim okolnostima. E, ja sam negde tu, otprilike, ponosan na taj deo, očigledno je to ocena i zapadnih medija i svih svetskih medija da kaže, ja prosto ne mogu da verujem da sve u ovakvom jednom haosu sve funkcioniše kako treba. Tu su i medicinske službe, tu su onaj rad, za jedan običan psihološki rad sa ljudima u tim situacijama, tu je javni prevoz, tu je, i kaže, primetio sam da pri tome nema nikakvih upada, nekakvih nepredviđenih, da kažem, subjekata, nekih privatnih, da kažem, preduzeća ili možda nekih, ne da gože, kriminalnih
struktura, što je potpuno, kaže, normalno u svetu gde se dešava haos da imate kriminalne grupe organizovane koje već tu deluju u tom prostoru. Nigde nismo sreli bilo kakav oblik kriminala u ovo vreme. To, kaže, za organizovanu državu poput Nemačke je zaista teško da ustvari u takvom situaciji. Siguran sam da se naš sistem u ovakvoj situaciji restao. E, kroz to, mislim da sam ovde zapamtio to, tu jednu situaciju i da kažem, cela slika u te dve, kad je u pitanju poplave i kad je u pitanju migrantska kriza. O poplave ne govorim, pomagali smo, bili smo na nasipima, treba piti ljudi iz Šapca, iz Mitrovice, koliko su ljudi iz Subotice pomagali, sećam se radilo i ponosan sam na to što nigde nisam vidio da neko očekivao neku korist. Svi su radili, svi su negde kao da im je to, bili su spremni čak i da ostanu tu i da bude, ne znam kakva posljedica od te poplave, da ostanu do kraja. Negde kroz ovo sam pokušao da vam kažem šta je to što mi se negde učinilo u te dve vanredne situacije kao najvažnije i kao slika koja će mi ostati i u stvari to jeste prostak Srbije. Kada je reč o regionalnom programu stanovanja, Subotica je to dosta propustila na tom planu. Govorimo o programu koji je finansiran od strane Evropske unije i vredan 330 miliona. Čini mi se, podsjetite me ako grešim, tek 2014. mi smo imali lokalni akcioni plan koji je uključivao i tu oblast. Šta je konkretno urađeno na tom planu? Pa, dobro ste rekli, Subotica je mnogo izgubila u tih dve, u tih 20... To je šest ciklusa, čini mi se bilo. Da, upravo ste, apsolutno, baš tako. U 20 godina je jako mnogo izgubila. Zašto je to bilo tako? Trudio sam se i ja, kroz neki moj rad u prethodnom periodu, da ne tražimo krivice, da ne gubimo vreme tražeći krivice. Krivice su, mislim da i narod ih i prepoznao i video, ostavit ćemo ih istoriji, neka ljudi cene o tome. 20 godina smo propustili, od 2014. je prvi uslov bio taj lokalni akcioni plan. Znate sami kako to bilo, na usvajanju njegovom, uspeli smo da usvojimo taj lokalni akcioni plan, koji je bio prvi uslov da biste uopšte u nečemu takvom učestvovali. Otvaranje posebnih budžetskih linija za učešće na takvim programima, jer oni predviđaju 10% učešća lokalne samouprave, a 5% u nerazvijenim opštama, naravno mi upadamo tu drugu kategoriju od 10%. Ništa od toga nije bilo u zadnjih 20 godina. Te 2014. smo uspeli sve to da kažem, postavimo ili, kako to sad moderno kažu, implementiramo u budžet i krenemo u taj program. 2014. smo napravili jedan memorandum, to je sporazum o saradnji sa Komisarijatom za izbjeglice i migracije, gde smo obezbedili jednu parcelu u mesnoj zajednici Aleksandrovo sa kompletnom infrastrukturom za izgradnju 44 objekta. Posledica za te dve godine, to je rezultat svega toga, je desetine porodica koje su dobile neku vrstu pomoći, od 2000 do 5000 evra, naravno u materijalu, bilo da je to građevinski materijal, bilo da su to sredstva za rad, predmeti rada neki, ali bilo da je to stoka, ono što su oni u tom momentu radili. Ja nemam precizan podatak, ali mislim da kad saberemo ukupno da je blizu 80 porodica u potrebu u poslednje dve godine ostvarilo pravo, to pravo, moglo je da ostvari svih možda hiljadu ili dve porodice u proteklih 20 godina, ne isključuje dva puta učešće, naravno jednom učešće, ne isključuje učešće drugi put u nekim segmentima, kada je to upitanje na ekonomsko osnaživanje, možete dobiti i dva puta i možda dobite svaki godin ukoliko razvijate delatnost. Pa zamislite neko ko je možda u to vreme imao ideju da, ne znam, uzgaja povrće, da mogao je od toga da napravi za 20 godina, barem na 10 konkursa da učestvuje i dobije 10 puta i napravi od toga ceo jedan biznis, ceo jedan koristan posao i za zajednicu, a kamoli za njegovu porodicu. Bilo je tako kako je bilo, pred lokalnom samoupravom je još jedan period da to iskoristi, od ta 44 objekta je, barem onaj deo što se tiče lokalne samouprave, sve završeno. Signali s komisarijata su da je sve pozitivno, oni dalje pregovaraju sa donatorom, ja očekujem, barem njihovo obećanje je bilo da će uskoro početi gradnja, ali moje lično očekivanje je da će to biti veoma skoro i za godinu i za dve dana, ako napravite objekte koji su u vlasništvu grada, a koriste ih izbjegli raseljeni, naravno govorimo izbjegli raseljeni sa teritorije bivše Jugoslavije, ne gde možete da ih date u otkup po povoljnim uslovima ili možete da ih iznajmite. To je korist za zajednicu. Za te ljude i plus korist dobijate imovinu grada, uvećanu imovinu grada. Tako da to je nešto što će da nastave neko ko je došao posle mene i
to će doživjeti svoju realizaciju, evo ja vam, tu smo govorimo, ja sam ubeđen da će to biti realizovano, vreme prolazi i šta da radimo, moglo to biti realizovano pre 20 godina, ali prosto tako. Kojim segmentima niste zadovoljni, gde mislite da je možda moglo biti urađeno više? Pa, uvijek može više, uvijek možete da radite i ne radite, uvijek možete da, prosto, to jeste takve pozicije da vi možete ne radite baš mnogo, a možete i da radite baš mnogo. Posla uvijek ima, ljudima je uvijek potrebna pomoć, ja mogu govoriti o jednome delu gde smo uspeli nešto protekle 2,5 godine, naravno, nije to samo moje, imao sam i političku podršku, imao sam i apsolutnu podršku iz... Ja na kraju kraja jesam ovo da političku funkciju, ja sam član Srpske napredne stranke, imao sam njihovu potpunu podršku i strane gradskog odbora i predsjednika današnjih gradova. Imali ste podršku i opozicije, što je redko. Pa da, doći do toga, u samim idejama sam imao podršku i gradskog odbora i predsjednika današnjih gradonačelnika. Apsolutnu podršku i mislim da nije to samo rezultat, ne može to da radi jedan čovjek, to mora da radi tim. Ono što je zaista zanimljivost i ja evo moram i da se zahvalim opoziciji na razumevanju. To je ovako malo zanimljivo da je skoro svaka odluka u oblasti socijalne zaštite bila jednoglasno podržana. Hvala im na tome što su razumeli i što nisu pravili probleme i to je već velika stvar. Uspeli smo da isključimo politiku apsolutno iz socijalne zaštite, to je bilo već prvi uslov kad sam počeo da radim ovaj posao, rekao sam ili ćemo isključiti i prestati da se nadgornjavamo, da jedne druge prozivamo za nebitne stvari i da pokušamo nešto da uradimo, jer je potpuno nebitno članima Demokratske stranke, odnosno rukovodstvu, na primjer Demokratske stranke, onike, oprostite što ih sad imenujem, ali da li ćemo pomoći komšinici našoj koja je zajednička, ja jesam član Srpske napredne stranke, moj komši jeste član Demokratske stranke, odnosno njihov funkcioner, ali naša komšinica je u dobrim odnosima i sami su nebitno da li ćemo pomoći ja ili on. E to je preduslov da biste uspeli da u socijalnoj zaštiti, čini mi se da smo to uspeli i ja sam zahvalan na tome svim akterima. Dosta stvari smo uradili, moglo je više, izgradili smo i u saradnji sa vladom, sa ministarstvom i to je pokazatelj. Pogledajte, gradili smo u sve ustanove, morate znati, ustanova socijalne zaštite, gerontološki centar i kolevka je osnivač pokrajina. A Republika je investirala. Direktor u gerontološkom centru je bio odbornik Demokratske stranke. To nije bilo prepreka da sarađujemo. Izgradili smo objekte posle više od 10 godina. Izgradili smo rampe za invalide koliko god smo mogli, i na Zavodu za javno zdravlje, i na Centru za socijalni rad, i na kolevci, i u Telekomu, i na železničkoj stanici, ne znam da li ste primetili. I ta malu rampu, apoteci, gurnjenima, nisu mogli da uđu ispod gradske kuće. Ne mogu više i da se setim kuda smo sve ali pokušali smo dosta stvari. Desetinama godina nije rađeno, posle više desetina godina napravljen novi objekat u gerontološkom centru, posle više desetina godina se gradi novi objekat u Kolevci i ja sam na tu činjenicu ponosan. Postoje stvari koje smo trebali da uradimo, pa ili nismo mogli, ili nismo stigli, ili nismo hteli, ne mogu, ajde sad neko ostane to javnosti decenije, ali prosto neki događaji su nas sekli. Mislim da smo ostali dužni jednu strategiju sveobuhvatno za razvoj socijalne zaštite u Subotici, ne postoji strategija, odavno je već istekla, evo, ja prihvatam na sebe da smo krivi što nismo to uradili u posljednje 2,5 godine. Imali smo nameru prošle godine, u 2015. negde u leto i onda nas je prestakla ta migrantska kriza i počeli smo time da se bavimo, već smo bili formirali radnu grupu, u nju i dalje mislim treba da uđu i vlasti i opozicije i predstavnici vladnog sektora i ljudi koji rade, ne mora to da bude strogo ograničeno ni na gradsku upravu, nego ljudi koji rade taj posao i da naprave jednu sveobuhvatnu strategiju jer iz nje sve proizilazi. Sa njom možete da konkurišete i pred evropskim fondovima i pred fondovima države Srbije i mislim da je to negde otprilike, ali veoma bitno i ostali smo dužni to građanima. Čini mi se da smo ostali dužni i kada je u pitanju pronatalitetna politika. Celo vreme smo se bavili, to je većinu vremena smo se bavili brigom o starima, prvi put smo uključili brigu o veteranima, to su učesnicima ratova, ratnim vojnim invalidima, prvi put smo jasno rekli da smo izašli. Nije to neka, da kažem, velika pomoć, ja moram reći, nije neka velika pomoć ako im, ne znam, smanjite račune za 200 dinara, 300 dinara ili 500 dinara, čini mi se da kad sve to saberemo nekih 8 do 10 hiljada dinara na godišnjem nivou, da, jeste jedna zimnica, jeste
dobro, ali to je više izraz zahvalnosti prema onome što su oni činili. Čini mi se da je prvi put rečeno hvala za sve ono što ste radili, da nisu morali da saginu glavu, da smatraju da su radili nešto što ne treba, da, radili su upravo ono što treba, upravo ono što se očekuje ljudi koji su bili u njihovoj poziciji u to vreme i eto, to je naš izraz zahvalnosti prema njima, ali nismo dovoljno radili na pronatalitetnoj politici. Ta davanja za novorođenčad su još uvijek mala, čini mi se da se malo na to moramo osvrnuti. Mi jesmo grad starih, jeste da imamo velike potrebe, ja se slažem, ali ćemo ostati grad starih i sve više biti grad starih ako ne budemo pomagali novo rađenje. To je zadatak za nove ljude, mislim da su oni to apsolutno ishvatili. I to su neke stvari kojima, ostaje mi žao, nismo ih uspeli pomahnuti nešto mnogo. Skoro da su ostale na istom, ali Bože moj, ne može svako, uvijek postoji neki novi koji će da radi na tome i evo, to je po meni negde dobra ideja za one koji dolaze da rade posao dalje. Pomenuli ste saradnju sa institucijama kojima je osnivač pokrajina, pa da ne zaboravim, želela bih da pitam kako ocenjujete saradnju sa pokrajinom u proteklom periodu pardon, i šta je konkretno dogovoreno prilikom posete pokrajinskog sekretarijata Predraga Vuletića? Možete mene vidjeti šta je konkretno dogovoreno, ja nisam član veća, ali ovaj... Ali znam. Ja isključit ću politiku, ali evo prosto negde u kampanji, u predizbornoj kampanji, jedan novinar me pitao, pravit će nekakav ovakav intervju sa mnom, pa kaže, vidjeli smo vas često sa republičkim funkcionerima, a ja kažem, me zastanite tu. Sa kim ste me vidjeli? Pa kaže, sa republičkim funkcionerima, sa pokrajinskim ministrom, kaže, pa stvarno nismo. E, ne moram ja dalje ništa da pričam, ja kažem, sve ste vi rekli. Evo, setite se, bez stvarno nikakve potrebe da pravim bilo kakvu politizaciju toga. Recite mi vi kao novinar kad ste pravili, barem govorimo o socijalnoj zaštiti, ja govorim o onom delu koji se radi, kad ste pravili i kad ste imali bilo kakvu reportažu i bilo kakav izveštaj sa nekog sastanka ili sa otvaranja nekog, početka nekog projekta ili sa dodele nekog ugovora u gradu Subotici od strane pokrajinskih funkcionera. Ja ništa drugo ne pitam, nađite mi taj prilog. Ništa drugo neću da pitam. Vi nađite prilog kada ste imali pokrajinskog funkcionera u poseti Kolevci, ustanovi gde je osnivač pokrajina. Vi nađite kada ste imali posetu pokrajinskog sekretara u gerontološkom centru i dodelu bilo čega. Ja neću da govorim ništa. Nađite mi taj prilog i taj dan. A pogledajte dane kada je tu ministar iz srpske vlade. Rekli su da je postao Subotičan, odlično jeste, zahvaljujući i državnom sekretaru Ivaniševiću, moram da kažem, i njegovom osjećaju za sve ovo, i zahvaljujući samom ministru, postao je čovjek Subotičan. I ja sam ponosan na tu činjenicu. U Subotici uloženo u socijalnoj zaštiti više nego u sve ostale, čini mi se, na možda teritoriji Vojvodine, neću reći za sve ostale, ali više nego u bilo koju drugu. I na to sam ponosan. Više nego u proteklih desetine godina, 100 miliona dinara, direktnih gde indirektni, da ne govorim, i ona redovna davanja koja naravno idu iz republičkog budžeta. Na neki način je postao čovek deo Subotice. E sad, gde je pokrajinski sekretar? Ja, evo, ono što znam, 500.000 dinara u mom mandatu za proširenje centra dnevnog boravka u Kolevci. To je ono što ja znam. Mimo onih redovnih davanja koje su svakog zakonska obaveza. Gde su bili kad su bili migranti? Da li ste nekada vidjeli pokrajinskog sekretara tu? Ako imate, donesite mi. E sad, dobro je što je Predrag Vuletić bio prošle nedelje, u istom danu je bio u gradskoj upravi, u istom danu je bio u centru, u Kolevci, u istom danu je bio u prihvatilištu, u istom danu je bio na graničnom prelazu Koreš. E, svaka čast. Više za jedan dan nego za proteklih 4-5 godina. Mislim da u gradskoj upravi to je ipak tema za gradonačelnika i član gradskog veća. Verovatno su razgovarali, barem ono što mi je rekao, o mogućnostima na koji će pokrajina da pomogne dalje razvoj ustanova socijalne zaštite. I inače, mera socijalne politike u gradu, ne samo ustanova, postoje tu i mnoge mere kojima treba, kad govorimo o tom posticaju razvoja, to su pre svega mere, to nije nikakva izgradnja, to su mere koje treba preduzeti da bi nešto napredovalo. Kad govorimo o socijalnoj zaštiti, to je
ova strategija, to je neka mera koju treba. Kad govorimo o narodnoj kuhinji, to su mere pre svega, znači ne samo ulaganje u ustanove, često je to pomoć na direktna pomoć ljudima. To je što se tiče njegovog razgovora, bar što sam ja upoznat i onoga što sam negde s njim razgovarao, način da unaprede ustanove. Što se tiče posete prihvatilištu i Horgošu, nije to samo pitanje Subotice, to je pitanje i ako već hoćete da imate autonomnu pokrajinu Vojvodinu, šta god mislili, pa to je onda pitanje i pokrajine Vojvodine. To se tu dešava, ne dešava se to u Preševu. Ajde što ih ne interesuje u Preševu, a što ih ne interesuje, to jest nije ih interesovala Horgoš i Kelebija koja se nalazi u Vojvodini. O načinima da oni pomognu i na Kelebiji, na Horgošu, mnogo urgentnih pitanja, odnošenje smeća i mora napomenuti, opet se vrati na to da pomoć u ovoj situaciji je pre svega pomoć našim sugrađanima. Sve ovo ne treba da se prelije na naše sugrađane. Često sam svedok nekih komentara i na ulici i u nekom društvu, pa znate vi njima pomažete, nama ne. Ne, mi pomažući njima pomažemo našim sugrađanima. Pomažemo da ova situacija ne dođe pred vrata svakome od nas pojedinačno. Vi ako nemate centar u kom imate obezbeđenu hranu i vodu, ti ljudi će doći na fontanu. Ako nemate mesto da prespavaju, spavaću u parku Rajsa Ferenca. Vrlo jednostavno. Pomoć njima je u stvari zaštita naših sugrađana i svakodnevnog života u Subotici. I to je bila tema razgovora sa Predragom Vuletićem i rekao da sam spoznati u narednim danima, mislim da je to i bilo čak u ovom njihovom zvaničnom izveštaju da će nas pozvati u narednim danima u Novi Sad na hitan jedan sastanak. To će biti moj prvi sastanak u Novom Sadu. U protekle 3,5 godine nisam bio ni na jednome. Jesam na jednome gde sam odneo zahteve i tako to i ostalo. To je bio sastanak Saveta za migracije. To je sav novi dodir sa Novim Sadom u poslednje 2,5 godine. Ni ne znam onu Banovinu, da budem iskren, ne znam ni kako se ulazi. Sa koje strane. Evo to je, ali vrlo dobro znam kako se ulazi u Nemanju 11, u Nemanju 22, svaka vrata i gde ko boravi. Eto, to već govori o tom odnosu pokrajine i lokalne vlasti u poslednje 3,5 godine. A vi cenite taj. Kako ocenjujete saradnju sa civilnim sektorom i koji su pravci u kojima bi trebalo poboljšati tu saradnju? Pa pogledajte, u Subotici, negdje u proteklim decenima, inače u Srbiji, u Subotici, taj civilni sektor je doživljavan kao protivni. Kad sve to pogledate, pa mislim u odnosu nekih vlasti i civilnog sektora, često, ne govorim sad bukvalno, ali često je u tom društvu bilo da je civilni sektor bio suprotstavljen stavovima zvaničnih vlasti. To je stavovi civilnog sektora su bili često veoma u sudaru sa, ne govorim tu o civilnom sektoru koji je sada kao po civilni sektor sa ovim sadašnjim protestima, nego često je taj bio u sudaru sa vlastima. Međutim, čini mi se da smo sad partneri, bar što se tiče Subotice. Apsolutni partneri. I to je ono što je dobro da se nadopunjujemo, često smo njih koristili. Pa pogledajte, prilikom izgradnje, ne znam, nečega, smo koristili civilni sektor. Mi smo bili partneri Dejanu Đokiću iz Centra za pravi život, koji je konkurisao u ministarstvu za novac za izgradnju rampe na javnoj ustanovi i x takvih stvari. Sve ono što ne možemo, mi radimo preko civilnog sektora. Celu ovu priču vezano za, radimo naravno sa Vladom Srbije, ali sve ono što nam nedostaje u ovoj migrantskoj krizi, odnošenje otpada, nekakve urgentne situacije, obraćam se civilnom sektoru da oni iz nekih svojih projekata odnose otpad sa Kelebije, odnose odlično. Partneri smo. I to je pravi način kako sarađujemo. Kako civilni sektor može biti partner gradske uprave, civilni sektor treba da uđe u po meni, naravno to bi se odgovorio kako drugi, da uđe i u radnu grupu koja će pratiti strategiju, razvoj civilnog sektora treba da uđe u strategiju, pogledajte da polako njima prepuštamo, već smo tad krenuli, sigurno će to biti i dalje tendencija, polako njima prepuštamo usluge socijalne zaštite, Caritas radi, pomoćne u kući, od ove godine radi i Kosovo sestara, pomoćne u kući, svakako bude ispunjava uslove za to, zašto da ne, zašto da ne bi radili neke dnevne boravke, zašto da ne bi radili neka vi vikend predah,
mislim da i treba ići polako u pravcu te institucionalizacije usluga i prepuštanja tih stvari organizacijama civilnog društva, jer to prosto i dozvoljeno zakonom. Tako da, mi smo polako krenuli u tom pravcu i mislim da i treba ići što više oslobađati javni sektor i prepuštati u organizacijama civilnog društva. Najljepše, hvala.